nekakvoj svadbi, očekivali smo vas naravno, samo ste nerazvojni. Da, da, no. A zašto ste onda došli među zadnjima, moramo kažem? Morali smo, imali smo obaveza, morali smo da ostavimo dijete, kod ove dijete što je čuo, ona imala nekih obaveza, tako da je morala kasnije da dođe i, nažalost, tako se pogodilo, ali ostat ćemo poslednji, tako da, ispoštovat ćemo mi kao i uvijek. I verujemo da ćete biti najveseliji, jel tako? Očekom. Kao i uvijek. Ispričali su meni kad si ti otvarala svoj biznis, da je Darko spremio nesađenje, pečenje i to. On je bio kum klinike, tako da. Ja sam razmišljao da donesem sad pečenje, ali pošto nisam bio kum, glupo je, možda će kum doneti, pa kod da neko... Ima bikiza, peću se bikiza. E pa to ti kažem, da ne bi ovo... A dobro, recimo, je on pun, je li posle Darko u tim nekim anegdotama, tako da, u nekim osnađenjima, kao što je to priredio vam? Pa jeste, da, Darko i ja smo inače poznati po tome, ali dobro, mi se više šalimo, znaš, da napravimo, da bude zanimljivo i to, pa je. Lepo, reci mi, slovo ti se jako glupo neko iz muzike. Ja čujemo povukao si se malo iz muzike, kad će neka nova pesma? E, pa iskreno, nisam se povukao, evo sad sam napravio studio, tako da mnogo toga će se raditi i bit će puno pesama i za mene i za druge, bit će to. Ne, ne mogu da ne primetim jako specifičan krst na tvojoj ruci. Da, to je pravoslavni krst, tako da eto ja... To sam mu ja kupila za rođendan, ali... Tako je, iako nije htjela, ali ja obožavam ovaj nakit, inače, tako da... Kad smo kod poklona, šta ćete pokloniti Darku i Katarini za svadbu? Pa mislim da je to ipak naša neka privatna stvar. A šta se poklanja za svadbu inače? Pretpostavljam da je nekad kovar to bilo, oni frižideri, televizor i slično, a danas nek sami sebi uzmu šta je šta. Najlepše kad ljudima daš lepo kovertu, oni kupe sebi šta žele i to je to. I Ana Senić je ovdje, ne znam da li znate. Ne znam, iskreno ja ne znam. Pa sešite, svi smo se iznenadili pozitivno. Da, da, da. Kako ste imali se? Pa okej, korektno. Nismo se sad dugo sreli, ali kad se vidimo, super. Da, a kako, izvini, ja ću da jedno biti brzo. A kako je Darko vozi? Čuo da sam pričao iz par ljudi, ali da evo, Ana je rekla da uvek ona vozila u braku. Da nije dozvoljavala njemu da vozi, znate već. Piše se da nije baš tako. Pa Darko je inače dobar vozač, samo što eto, voli brzo da vozi i to jedini problem, ali dobro. Sad će da se smiri, jer u ženi se tako da... Samo moram da te pitam i ne znam bilo sam pitanja, da li se u redu sam zdravljam sada? Kako, izvini, nisam... Znači, zdravljam, da li je sad sve u redu? Jeste, bila pogrošnića. A recite nam, kako ti se čini da te naučite u tupi auto i svi pričaju tamo, ovako i o mene? Super je, nešto sam malo poslušao. Mašala. Da, to mi je okej. Da, da. I za kraj, da vas mutim da uživate, koju pesmu ćeš otpevati Darku i Katarini? U, bit će ih puno, tako da ne znam sad koju da izdvojim, ali bit će dosta sigurno. Pa kada ti prva padila baš? Evo, rekao je neko će pevati kod Joce, rekao je će pevati kod Sjajan Ružičasta zvezda. Za Darka, na primjer, dobar sam momak. On je inače to otpevao, pa je tad postala pesma i popularna, ali ja. Hvala vam, vidimo se.